Gde se ljudi, s vama Stefan i danas ćemo da igramo Minecraft Prezivljavanje. Znači ljudi, naš sam kompir i to, pošto sam bio našao selo. I tu sam našao kompir. Ali kao prvo ja ću da možem da napravim kočer. Da imam novu teksturu. To sam uzeo šalze. Mislim sam uzeo. Ali da je ovo da sam ljudi mislio da jer imam kompir. Ujebote da. Tako. Ovamo sam to mislio da vidim to. Znači malo mi se svije tekstura. A da bi kofu ako je ne. Farmi evo ja sam nešto odmerio. Yaga. DJ, play that song.
I can't hear you.